meni je velika čast i zadovoljstvo što prisutujem ovde, još veća čast i zadovoljstvo što me Čika Bora pomenuo u knjizi, ali naravno knjiga je o sigurno jednom od najzaslužnijih ljudi u posleratnoj istoriji Pirota za razvoj grada, o gospodinu Desku Petroviću. Ja sam imao čast i priliku da ga upoznam i da pričam sa njim i zaista je i tada, pre nekih 15. godina, više se ne sećam kad je umro kod Desku Petrovića, ali bilo je jedno lepo druženje u restoranu Lovac, negde jednomesečno, i on i Desimir Spasić i Čika i Dragan Nikolić je tu dolazio, da i Čika Sveta Kostić iz elektrodistribucije i Ćirić iz Beograda. Bila je to ekipa koja je stvarala Pirot, razvijala Pirot i u tom periodu između 74. i 82. je, čini mi se, tom ekipom rukovodio ili kapitan ekipe bio Desko Petrović i Gala Marinković, da i njega sam zaboravio. I još, izvinjavam se svima koga sam zaboravio, ali mi smo hteli, ja sam hteo da upoznam te ljude, da čujem šta pričaju, da čujem svedočanstva kako se razvijao Pirot i vidio sam da je to zaista bila jedna epoha razvoja i da su udarili temelje modernog Pirota. Naravno, svako vreme ima svoje vreme i mi smo nešto uradili. Ja želim da pozdravim i ovde, vidim Sede Kose, ali mnogi od njih znam, evo, vidim tu Čika Mirka koji je bio Desko savremenik i koji me takođe pričao o načinu rada i funkcionisanja u Skupštini opštine Pirot u to vreme. Čika Nikola je još uvek aktivan i često me i dan danas posećao i pričao o tim vremenima. I to su ljudi koji će verovatno svedočiti kako se razvijao Pirot u to vreme. Iz pijeteta prema tim ljudima, a iz drugih stvari da pokažemo da nismo sujetni, da ljudima treba da se na neki način odužimo, mnogi od tih ljudi su umeđu vremena od 2004. do danas postali zaslužni građani opštine Pirot. Čini mi se da je gospodin Desko Petrović to dobio od 2005. godine i ja se nadam da ćemo takvu praksu nastaviti i dalje. Želim vam ugodno veče i nadam se da ćemo uživati u ovoj knjizi. Porodici takođe čestitam, tu sam na ulazu video Zorana Petrovića. Možete da budete ponosni na svog oca, deda, ne znam koje sve tu porodice. Sigurno i mi kao Pirotčanci nećemo to zaboraviti i on je jednim zlatnim slovima upisan u istoriju grada. Žao mi je što Čika Bora nije tu, pisac i autor knjige i njega poznajem lično. Ovo mu je, kao što je rekla Ivana, jedna od nekoliko knjiga, ali svaka knjiga je knjiga za sebe i priča za sebe i u svakoj knjizi on utkao deo svog mukotrpnog rada i njemu takođe odajemo jednu zahvalnost. Hvala.